Na svakoj planeti u galaksiji postoji flux, moćna, magična energija. Ovde na Akilijanu zovemo je dah. Flux je toliko jak da je morao da bude zabranjen. Osim u galaktičkom fudbalu, najspektakularnijem sportu u univerzumu. Vatne dvostruke pobede snežnih klinaca, galaktički futbol je postao još popularniji. Novi timovi sa novih planeta su pristupili ligi. Nastalo je čak i novo takmičenje. Da li će snežni klinci da ostanu zajedno u timu nakon toliko promjena? Još veći izazovi su pred njima. Galaktički futbol! Gledali ste u galaktičkom fudbalu. To je Sonyjev signal za opasnost. Benete, Arti, krenite! Pronađite ga odmah! Probudi se, Sony! Ah, Benete! Hvataj ovo! Klempa! Ja moram da vidim Klempa. Uprkos nevoljama, ustaćete i borit ćete se, kako god da se na kraju završilo. Jer vi ste snežni klinci. Ja ne mogu da nastavim igru. Hajde, držite se, ne odustajte. To je penal. Izvoli, ovaj je za tebe. Odlično izveden penal za dovršavanje pirata. Ti si duhovit, Jock. I sviđaš mi se. Zar to nije jedan dobar škljoc? Ali šta? One su... Kiborzi! Jock, moraš da znaš da pirati misle da je Phoenix odgovoran za to što se desilo Sonyju. Druga strana Paradisije. Širom galaksije i dalje. Arcadia Sport, uživo sa Paradisije. Sa vama su Kelly i Nork. Pozdrav, obožavaoci galaktičkog fudbala. Danas imamo dva interesantna meča na programu za vas. Zenon su protiv Tehnodroida V4 na Kupola stadionu i Munje protiv Crvenih tigrova na Dubokoj areni. Ali prvo, Zenon si protiv Tehnodroida V4 sa Kupola stadiona. Možda bi trebalo da pomenemo da Tehnodroidi nisu tim pomešanog fluksa. Kao prvo, oni su roboti. Oni uopšte nemaju svoj fluks. Kao drugo, Vojvoda Medox je insistirao da oni igraju kao ti, sami. Evo nas! Imam jako dobar osjećaj u vezi ovog meča. Vrlo dobar osjećaj, zaista. Naši tehnodroidi V4 su najbolji robofutboleri u galaksiji. Zar nije tako? Da, gospodine. Ništa bolje od prethodnih. Zabavit ćemo se. Ilur pretrčava ceo teren. Odbrana tehnodroide izgleda bespomoćno. Gledajte ovo, kakva veština! Lur iz Zenonsa svakako zna kako da ostavi odličan utisak na terenu. Vrlo je verovatno da ćemo na ovom meču gledati samo jedan tim. Tehnoid mora još da se potrudi da napravi robofutbolera koji može da se suprotstavi timu kao što su Zenonsi. Gol Zenonsa!
neko da mi objasni šta se dešava? Gospodine, izgleda da gubimo. Ako izgubimo, ti ćeš astrobusom na stadion Genesis, a on zastaje na svakoj planeti. Jao, još jedan Lurov gol za velikih 3-0 za Zenonce. Pa, Barry, hajde da se prebacimo na akciju koja je upravo u toku na dubokoj areni. Pod Flux pogonom juri po terenu. Dva crvena tigra pokrivena dahom se približavaju. Startuju i oduzimaju mu loptu. Neverovatno! Lopta dolazi do napadača iz Rikersa i... Sada, evo iznenađenja, čini se da su crveni tigrovi došli da igraju naoružani dahom od Kilijana. Ali ipak Warren nije igrač koji će tako lako da se preda. To je istina, još uvek smo u ranoj fazi ovog meča. Ma on je moguće, wow, oni imaju dah. Ne brini, crveni tigrovi nikad neće pobediti Munje, zar ne? Nisam siguran. Jadni Warren, mora da je jako razočaran. Warren je profesionalac, njegovo razočarenje ne traje dugo. Čini se da posle svega ima ipak više od jednog tima sa Kilijana. Iskreno sumnjam u to. Jesi li videla to, Simbaji? Da, izgleda kao da je on patio od rezonance također. On je bio jedan od igrača Netherbola. Hajde, Vorene, možeš ti to! A? Crveni tigrovi ponovo postižu pogodak preko svog napadača Rikersa. 2-0 za crvene tigrove. Mislim da će Warren da nagazi sada. On zna da mora, inače će da izgubi svoj tim. Da li bi ti volao da igraš za Munje? Naravno, dokle god je Lunzija uz mene. Baš se znao. Čini se da crveni tigrovi ipak mogu da se suprotstave. Munje su ipak daleko od propasti. To! Napred Munje! Warren je previše dobar. 2-1 za crvene tigrove na dubokoj areni. Vratimo se na kupola stadion da vidimo kako robofutboleri napreduju. Čini se da su otkad smo odsutni Zenonci počistili sa terena bespomoćni Tehnodroid 24 tim. Dali su još dva gola. Pogledajmo ih. Prvo je Lur kreirao veoma maštovit gol uz malu pomoć njegovog saigrača Kiklopa i to je 4-0 za Zenonce. Zatim su Lur i njegov napadač povisili na 5-0 sjajnim golom. Ali je, nažalost, u trenutku besa Lur paulirao odbrambenog igrača Tehnodroida i završio u kaznenoj komori. Vraćamo se uživo na kupola stadion i Lur se vraća na teren. Možda je ipak malo zakasnio. Gledajte šta se dešava na terenu. Au, gol za Tehnodroide! To je sigurno povredilo Lurov reptilski ponos. To, ipak imamo tim! I eto radosti u Tehnodroidovoj loži, ali čini mi se da je malo preuranjeno. Slažem se, Barry. Lur je u naletu i ne izgleda srećno. Uvijek!
Ljudi moji, kakav gol! To je kraj meča! I kraj za golmana Tehnodroida V4. Xenon C6, Tehnodroid V4, 1. Rešio sam celu galaksiju zbog ovoga! Hajdemo! Astrobu stanica je u onom pravcu! Vraćamo se uživo na duboku arenu i moram da kažem, Nork, nisam u potpunosti siguran da crveni tigrovi mogu da izdrže ovo. Izgleda da kapiten crvenih tigrova također zna da je gotovo. Taj potez će ozbiljno da oslabi njegov tim. Crveni tigrovi nikad nisu bili poznati po svojoj učtivosti. Sada im ni to ne bi pomoglo. Meč je završen pobedom Unja. Odličan timski rad Vorena. Evo ga opet. Srećom po Vorena, njegovi simptomi su mnogo blaži nego Roketovi. Evo rezultata ostalih današnjih mečeva. Peščani ljudi, Menora 4, Pulsari 2. Voren je odličan fudbaler. Malo me podsjeća na tebe dok si bio na terenu. Previše si ljubazan, Arče. Možda bi trebalo da siđemo do hola trenera. Snežni klinci neće trenirati danas. Dao sam im slobodan dan. Ne možeš to da uradiš. Moraju da treniraju svaki dan. Koliko se sećam, ja sam još uvek trener snežnih klinaca. I ja kažem da nije potrebno da treniraju danas. Želim da malo spuste loptu. Čega se plašiš? Ne plašim se, Artegore. Izgubili smo 3 igrača. Samo ne želim da ih forsiram. Ne smemo sebi da priuštimo još jedan gubitak. Ne možeš da osvojiš ovaj turnir ako ih ne budeš pritiskao. Potrebno im je to. Traže to od tebe. Zar ne vidiš to? Žao mi je. Već sam doneo odluku. Neka bude po tvom, Arče. Uvijek je zadovoljstvo gledati Vorenovu igru. Srećen sam što su pobedili crvene tigrove. To je tim koji treba naučiti ponašanju. Zdravo, Hito! Zdravo, ja moram da idem. Čekajte me. Morat ćeš to sam, Hito. Srećno. Srećno, mali brate. Hito! Hito! U pomoć! Čekaj, volim te, ti si mi omiljeni! Sjajno! Jednostavno sjajno! Ti si umetnik! Ja sam samo čovek koji radi svoj posao. Pa, imam novi posao za tebe! Tvoju sobstvenu Holo TV emisiju! Sharky Show! Šta misliš o tome? Nisam siguran. Više volim da radim iz prikrajka. I dalje možeš to. Osim što ćeš od sada imati širi auditorijum, celu galaksiju. Celu galaksiju? Da, uradimo to. Drago mi je da si čovek od akcije. Počinješ odmah. I nemoj da me izneveriš. Ne, neću. Pripazi se, galaksijo! Dolazi Sharky paparazzo! Woo-hoo!
poći korala, samo 10 standardnih jedinica. Ovi paradisijanci stvarno znaju da naprave zabavu. Otac mi je rekao da je prošlo mnogo godina od posljednjeg festivala, jer je koral prestao da svetli, a sada svetli ponovo. Blago nama. Šta kažeš, Ajse? Kako bi bilo da probamo neki od ovih? Pa, mogo bih da pojedem bilo šta. Pa, skoro. Ej, ovaj se pomera. Da, bolji su kad se tako spreme. Daćete mi dva. Krenuo je ka tebi, Arti. Vidiš li ga? Vidim ga. Ali čekaj, vidiš li isto što i ja? Neko je sa njim. Nepoznato, nepoznato. Ona je bitna osoba. Ostanite sa njima, vas dvojica. Mogla bi da nas otvete do nečega. U redu, Korco. Primljeno! Šta misliš, zbog čega tako svetli? Nije Flux, to je sigurno. Hej, Mark, trebalo je da ideš s nama na dron surfovanje. A Hito je zaspao i surfovao u krug pola sata. Dobro je da ste me probudili, inače bih i dalje surfovao. Osjećam se mnogo snažnije nego juče, sada kad nisam na terenu. Ali šta će da se desi kada se vratiš na teren? Ne znam. Simba i kaže da ne može ništa da učini. Morat ću samo da pustim da prođe. Onda ću ja da te uhvatim kada sljedeći put budeš padao. To je lepo znati. Zapamtite šta sam vam rekla, Lorde Fenikse. Moj poslodavac vas neće razočarati. Razumem. Šta ćemo da radimo, Benete? Da li da ostanemo s Fenixa? Ne. Obojica idemo za našom metom. Čini mi se da je ona bitnija. Budi uz mene. Možda je Artegor bio u pravu. Moram da ih pritisnem. Možda je trebalo da treniramo večeras umjesto što smo došli na ovaj festival. Ah, Adim, osjećam kao da počinjem da gubim kontakt sa svojim timom. Arče, kako možeš to da kažeš? Tebe obožava cela galaksija. Čula sam da se i otvaraju nove akademije. Ali znaš, radije bih večeras da pričam o nečemu što nije fudbal. Mislila sam da je ovo zabava. Upravo si. Jeste zabava, treba da se opustim. Nakon svega, ovo je paradisije, zar ne? To već liči na Arča kog sam poznavala. Vidi, ko je ovde? A? Naš bivši kapiten. Zar nećete da mu se javite? Nisam baš siguran da je to dobra ideja. Mikro, aj se, ti se bojiš svega. Kladim se da se bojiš i svetlećih korala. Ti korali izgledaju zastrašujuće. U redu, stižem. Zdravo, Jock. Sećaš me se? Zoe Lin, kako ide sa novim timom? Pa ide. Vidim da nisi sama. Hej, Jock. Zdravo. Znaš, Jock, nikad nije kasno da se pridružiš senkama. Samo se seti da si ti u gubitničkom timu, ne ja. Wow, odakle je sad to došlo? Prihvati šalu, Jock, samo sam se šalio. Ništa nije smešno u ovom trenutku, Mikrajse. Ja sam pod velikim pritiskom, ali ti to nikad ne bi razumeo. Za tebe je sve jedna velika šala, za ne? Pazite, uragan Jock prolazi! Šta se njemu desilo? Nemam pojma, nikad ga nisam vidio ovako. Šta je sa Jockom? Zar on ne voli zabave? Izgleda da više ne. Izgubili smo je, zar ne? Arti, eno je tamo! Uhvatimo je! Uhvatimo je!
to za ime sveta radiš? A, izvinite, pogrešan tip. A, mislili smo da ste žena. Dosta! Turisti! Sad smo je izgubili. Ha? Moguće. Hajde! Dame Simbaj, kako je on danas? Njegovo stanje se nije mnogo promenilo. Ali ti predlažem da budeš spreman za najgore. Otrov koji je u njemu nam je i dalje nepoznat. Razumeo sam. Hvala ti. Ostavit ću vas nasamo sada. Ha? To sam ponovo ja. Volim te, tata. Ne odustaj sada, potreban si mi. Vratit ću se čim budem mogao. Žao mi je što sam se toliko zadržao, oprosti mi. To je ona! Hajde! Šta to radi? Nisam siguran, ali izgleda sumnjivo. Kladim se da će nas ta podmornica gde god da je krenula odvesti do Multifluxa. Javi se Korsovu i prenesi mu vesti. Ja ću da obeležim podmornicu. Epizodi gledat ćete. Uljezi, ne mrdajte, opkoljeni ste. Imaš li neki plan? Da li krijete još nešto od mene osim kiborga? Imaš li problem, Jock? Ovo je između mene i Lorda Phoenixa. Danas je teško odlučiti koji stadion posjetiti. Oba meča su fantastična. Snežni klinci protiv Zenonsa i Tim Paradisija protiv Munja.